SNS je velika stranka. I ako ste njen član, teško je skrenuti pažnju na sebe pored jake konkurencije. Šta god da kažete, makoliko bili originalni, teško je nadmašiti Gašiće, Babiće i ostale Stefanoviće. Ali prvi čovjek naprednjaka je u maniru iskusnog trenera uspeo još prošle godine da prepozna potencijal mladog Milenka Jovanova, koji je prethodno godinama bio na kaljenju u DSS-u. Pa op, Preletačević u naprednjake. Ima još jedan mlad momak koji je kod nas došao iz DSS-a. Nije hteo da se pojavljuje 6 meseci. Reč je o Milenku Jovanovu iz Kikinde. On ima izvanrednu energiju. Borac je bez straha i mana. Podseća me na vreme kad sam ja bio mlad. Ima izvanrednu budućnost pred sobom. Zapamtite to ime. Mesecima se javnost pitala hoće li mladi Jovanov opravdati poverenje Vučića ili će ostati samo jedan od mnogih neostvarenih talenata. I evo, kad je bilo najpotrebnije, u finišu predizborne utakmice, britki Jovanov uleće hrabro u klizeći start sa dve noge na ženu! Supruga predsjedničkog kandidata Vuka Jeremića, Nataša Jeremić, održala je vanrednu konferenciju za medije. Povod je bilo jučerašnje saopštenje Srpske napredne stranke, koje potpisuje potpredsjednik glavnog odbora SNS Milenko Jovanov. U saopštenju se tvrdi da se danas u okruženju Vuka Jeremića nalazi, kako kaže, najveća kriminalna banda u Srbiji, ali se u saopštenju ide i korak dalje. Milenko Jovanov tvrdi da celokupnim narkotržištem u Srbiji upravlja ni manje ni više nego supruga Vuka Jeremića. Yes! Jeremići organizuju kampanju, putuju po celoj Srbiji, a to im je samo paravan za prodavanje droge od grada do grada. Mada vidi, to i nije loša ideja. Kako im ono beše slogan? Merimo bolje. Ali zaista, ovim saopštenjem perspektivni Milenko Jovanov jeste podsjetio na Vučića kad je bio mlad. To je taj graciozni stil napada na protivnike. To je ta elegantna brutalnost u saopštenjima. To su te činjenice bazirane na mašti. Pa čak i ako ovo saopštenje nas nije baš ubedilo da Nataša Jeremić rukovodi celokupnim narkotržištem u Srbiji, definitivno ćemo nakon ovoga zapamtiti ime Milenka Jovanova. Da. Onaj stari, mladi Vučić sigurno bi oduševljeno aplaudirao ovom saopštenju, ali ovaj novi, stari Vučić, mislim, današnji Vučić, zna da se za ovakve stvari aplaudira nenametljivo, tiho, diskretno u sebi, a javno se, naravno, izvinjava. Predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić u pisanoj izjavi izvinio se građanima Srbije zbog saopštenja Srpske napredne stranke. Kako kaže, njegov prijatelj Jovanov napravio je grdnu grešku. Izvinjava se, kaže, u ime pristojne i normalne Srbije i moli građane da prihvate njegovo izvinjenje. Njegovo izvinjenje, međutim, ne prihvata supruga Vuka Jeremića, Nataša Jeremić, jer ona veruje da upravo iza tog saopštenja Srpske napredne stranke stoji Aleksandar Vučić. Tvrdi da se on ne izražava u ime normalne i pristojne Srbije i da bi, kako kaže, trebalo da se stidi. Pa čekajte, što sad Nataša Jeremić ne prihvata izvinjenje? Pa lepo smo čuli da ju se Vučić lično izvini. Dobro, možda nije njoj lično nego građanima, ali ona je građanin. Ma vi ste, Nataša, nezahvalni. Gospodin Vučić nije ni morao da vam se izvinjava. A on ne samo što se izvinio, nego je to učinio odmah. Mogao je za 35 godina da dođe i donese izvinjenje. I kakve veze, molim vas, može da ima predsjednik jedne stranke sa zvaničnim saopštenjem te iste stranke? To piše ko je najbliži kompjuteru ko se prvi uloguje na sajt. Samo je njegova dobra volja što vam je uputio ove tople reči utehe. Ja sam to osudio i niko više pod pretnjom isključenja iz stranke ne sme da govori ni o čijoj porodici, jer to mora da bude svetinja u Srbiji. To što njima nije, to što ni danas nisu mogli da odgovore, a šta je to učinio moj brat, moj sin, moj otac, koji valjda nije moj otac, nego je neko drugi. Moj brat koji je vođa kriminalne bande, je li trebalo da ga dovedem ovde da plače i da vam kaže da čeka bebu za 3 meseca? Je li to trebalo da radim? I da cmizdrim ovde pred vama zajedno sa svima, pa da izlazim da pravim selfije zajedno sa svima drugima? Pa ne pada mi na pamet. Dobro, možda ovo baš i nisu bile tople reči utehe, ali bile su reči. Bile su... Što bi se reklo, Vučić će ti oprostiti što te vređao, Jovanov. Ako uopšte ima neke pozitivne strane u ovoj mučnoj priči, to je činjenica da srećom nismo bili u prilici da na konferenciji za štampu gledamo i brata Aleksandra Vučića kako cmizdri. Dovoljan nam je i on. Ali zbog čega bi gospodin brat zaista mogao da pusti suzicu? Evo. U njenim delovima danas vladaju kriminalne bande. I možda sa izuzetkom severa Kosova, to je danas
deo Srbije sa najvećim problemom kada je reč o organizovanom kriminalu. Kako je kriminalna banda? Pojasnite malo. Pod manje ili više direktnom ingerencijom Andreja Vučića, brata premijera. Dakle, istina je, gospodin Jeremić jeste, bez konkretnih dokaza, optužio premijerovog brata u emisiji Radiotelevizije Vojvodine i normalna je reakcija da vladajuća stranka u izbornoj kampanji izda zvanično saopštenje koje će preneti svi mediji u kome se oko za oko, zub za zub, žena za brata, Nataša Jeremić proglašava srpskim Pablo Escobarom. Ali zašto se uopšte premijer bavi ovim pitanjima? Postoji valjda neko ko je nadležan kad se povede priča o narkodilerima i drogi. Šta je rekao ministar Stefanović? Je li povezao neka lica sa nekim prostorima? Je li pokrenuta akcija spikerka? Hoće li konačno neko stati na put onoj koju niko ne sme ime da pomene? A svi se bre plaše i svi bre ćute. Vi ste videli saopštenje, odnosno izjavu gospodina Vučića o tome. Ja nemam šta da dodam na to. Mislim da ta izjava govori dovoljno o svemu. Premijer se izvinio, iako on sam nije to dao, mislim da je time stavljena tačka na ceo slučaj. Umesto akcije spikerka, policija je pokrenula akciju Puj pike, ne važi. Dragi gledoci, zaboravite sve što ste videli. Prosto Vučić je rekao izvini i Stefanović je potom podsjetio da je Vučić rekao izvini. A šta biste više, treba sad i onaj Jovanov da kaže da je Stefanović rekao da je Vučić rekao izvini. To bi bilo neozbiljno, na šta bi to ličilo, molim vas. Uostalom, kad smo već kod te teške reči izvini, Nataša Jeremić bi trebalo da se izvini teškoj reči. Vučićeviću. Nisu ga pustili na konferenciju za novinare. Mada opet, ni mene prošle nedelje nisu pustili na neki summit astronauta, pa se nisam bunio, realno, šta ću ja tamo? Kako akreditacija? Imaš akreditacija. Evo akreditacija. Pa ne možemo se biti. Od rad za novinare treba akreditacija. Što je normalno? A kako mislite da bi sprešio duđe na konferenciju za šta? A kako mislite sad fizički? Ne, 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 Alo, ej, pa bežite bre. Malo bre, ovo je slobodna zemlja, otvori. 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 Jel ti telokarite? Pa što se ponašaš kao telokarite? Da, ja jesam novinar. Ja sam glavni urednik najtiražnijih, najčitanijih i najprodavanijih novina u Srbiji na tvoju žalost. Zašto me ne puštaju? Jel to u redu? Jel to u skladu sa kodeksom, statutom, sa čemu je u skladu to? Trebalo bi da te puste. A zašto me ne puste? Ja ne znam. Ja hoću da me puste. Dobro, ja... Insistira da me puste. Molim te, insistiraj kao moja predsednica, jer sam još uvek član USA, još se nisam isklonio, a mogao bih. Nisi član. Dobro, dobro. Nije, duhovno sam član USA. A kakvi su ovi ljudi da ne puste novinara na konferenciju za novinare? Dobro, duhovnog novinara. Aj vi, gospodine Vučićević, a nije vam to jutarnji program Pinka da upadnete kad god hoćete i preuzmete emisiju. Ali što on uopšte ide na konferencije kad je već napisao tekst za svoje duhovne novine? Kad je bio problem da se izmisli vest, izmisli pouzdan izvor, pozovu se dežurni duhovni analitičari Vučelić, Anđelković i Stanković, stavi se neki lep upečatljiv naslov i nema problema. Međutim, ovde nije bio kraj jadima mladog Vučićevića. Dobro, i ja ću da uđem sa Oljom Bečković. Ne, nećeš, ti uđeš sa Oljom Bečković nigde. Možeš samo da izađeš sa Oljom Bečković. Izađi sa Oljom Bečković. Ako hoćeš da uđeš, onda izađi sa Oljom. Ja ulazim na konferenciju za šta? Sram te bilo, sljepči vrijeme. Dobro, dobro, može i tako. Može, jedino. Može. E, ovo je bila teška reč. Mislim da je ovo otišlo malo predaleko. Ovo je ipak zabavna emisija i zato hajde malo da spustimo loptu. Evo jedne lepe muzičke numere. Molim? Da, ja ću da pevam. Ko nema akreditaciju? Pa ste vi normalni? Kakva crna akreditacija? Ne treba mi akreditacija za pevanje u rođenoj emisiji. Pa ja sam još uvek član UPS-a, Udruženja pevača Srbije. Još se nisam išlanio, a mogao bih. Dobro, dobro, duhovni sam član. Opsa. Sram te bilo, seljačino, nek to bude pozdrav tebi. Koga sretne lepo milo, nek mu šapne sram te bilo. Pa da probamo! Za gadosti i skandale, što si slago kad si zino. Za haose i afere, sram te bilo seljačino. Na snimanju na terenu, novinari sedma silo. Javite se svom kolegi,
seljačino, sram te bilo. Važna napomena, seljačino se ne odnosi na ljude koji žive na selu. Seljačina je karakterna osobina, mislim karakterna, duhovno karakterna osobina. Bravo.